Već ste ovde? Hajde da počnemo naš kulinarski izazov. Prvo mi napravite nešto šareno. A bit će dobro ako to bude nešto slatko. A šef je spreman. A baka? Baku, staj! Halo? O, šta bilo? A da, naravno. A baka je spremna da kuva. A prvo mi treba puno voća. O, da, odlično. A sad ću iseći lubenicu. Da, tako je. A treba je pretvoriti u sok. Super mi ide. A sada sipam sok u činiju, dodajem mleko i mešam. Eto, napravila sam sladoled, a vraćam ga u koru. Bako, probudi se, ne spavaj! O, tačno. To je presmešno. Okej, moje kore su spremne. A sad mi treba moj šareni blaster. Ma dajte, nemojte se plašiti. Sve je pod kontrolom. Ej, zašto ne radi? A? Ne razumem, šta nije u redu? O, ne! Kako da zaustavim to? Jao! O, sve se boji! Šta? O, i ja sam poplavela. Stop! Žao mi je. Eto, bako, sve sam obrisao. Nemojte da se ljutite. A sad je vreme da obojem i svoje kore. Tako je. Ja sam završio. Sada treba dodati filu. Premazat ću svaku koru i sastaviti tortu. Imat ću visoku tortu. Zatim ću izvaditi sredinu i sipati čokoladu unutra. Eto. A šta ja da radim? O, tačno. Imam ideju. Uzet ću popit. Ne, ova lutka mi ne treba. Smrdljiva. Čarapa također ne treba. O, a ovo je već nešto zanimljivo. Da. Gledajte kakav slatki meda. A sada uzimam marshmallow i sipam ih preko. O, da. Savršeno. Ubacujem u toster i čekam. O, svaka čast, dušo. A sad će baka nastaviti da sprema. Treba umutiti voće sa mlekom. Da, tako je. A sada stavljam svaki sloj sladoleda i zatvaram sve. To je to. Super, bako. O, moj sendvič je spreman. Pogledaj. Izgleda fantastično. Baš mi se dopada. O, šta radiš, šef? A ja ukrašavam svoju tortu. Gledajte, izgleda savršeno. Još malo. I skoro sam završio. Posljednji dodir i... Eto! Moja savršena torta je spremna. Wow! Prijatno! Wow! Sve izgleda tako zanimljivo. Probat ću prvo ovog medu. Šta? Je li to marshmallow? Da, jeste. Ovo je jako ukusno i slatko. Idemo dalje. Ova lubenica izgleda presmešno. Pogledajte kakvo punjenje. Jedva čekam da probam. Jao, pa to je sladoled. Baš je ukusan. I konačno je stiglo vreme da probam najveću tortu. Joj, topi se ustima. Jako je ukusna. O, i bombonica ekstra. Dakle, pobedilo je ovo jelo. O, baš mi je drago, dušo. Kako je to moguće?
Dajte, šefe, nemojte plakati. Idemo dalje. Gledajte pažljivo. Hoću nešto neonsko. Jel može? Šta? Ne razumem. Moram pogledati šta znači neon. Bako, sad ću da ti objasnim. Vidi. Ne razumem. U čemu je poenta? Sad mi je jasno. To će biti zanimljivo. Hvala, dušo, što si mi pomogla. Dakle, hajde da počnemo. Sipat ću neon boju u vodu i promešati. Napravit ću 3 različite boje. Odlično. A sad ću uzeti mutilicu i jaje. I gledajte pažljivo. Dok jaje upija boju, ja ću da ispletem nešto. Jao, bake, kao uvek. Okej. Ja imam ovakve bombone. Probat ću jednu. Jao. Kako kiselo. To je bilo moćno. Gledajte, sad imam neonski jezik. Cool. Dakle, to je baš ono što mi treba. Sipat ću bombone ovde. A zatim istopiti uz pomoć fena. Da, uspela sam. Svaka mi čast. Ko je ugasio svetlo? To sam ja. Napravio sam celu laboratoriju. I vreme da izvršim eksperiment. To će biti baš zanimljivo. Napravio sam različite boje. A sada uzimam koru i prelivam je svojim bojama. Ispala je šarena krofna. Odozgo ću sipati još krofni. Izgleda super. Šta se to čuje? To je moj alarm. Dakle, gde sam stala? Tačno, zaboravila sam da smo u izazovu. Dakle, moja jaja su spremna. Sipat ću ih u tiganj i ispržiti. Jeste videli neka takva jaja? To sam ja smislila. Savršen neonski doručak. Cool, prijatno. Sve je tako lepo. Treba ugasiti svetlo. Wow, neverovatno. Okej, vreme je za degustaciju. Probat ću prvo ova pržena jaja. Pa, ni loše jajko je. Šta je ovo? Neko piće? Okej, probat ću. Kako kiselo, fuj. Opa, to su krofne. Ja obožavam ih. Sad ću probati. Divno. Mnogo mi se dopada. Ovo jelo je najbolje. Konačno. Idemo dalje. Napravite mi nešto svemirsko. Može. Šta će ti toliko flaša? Treba mi. Planiram da napravim nešto mnogo ukusno. Dakle, u svaku flašu ću sipati med. Odlično. Nema više. Pa dobro. Eto, draga, uzmi moje domaće saće. Dakle su ovde pčele. I zašto su tako besne? Ne ujedajte me. Moram da bežim. Ćao, dušo. Okej, vreme je da ja nešto spremim. Sipat ću šareno testo u kalupe. Odlično. Sad treba sve promešati i staviti u rernu. Šta se to čulo? Izgleda da mi se učinilo. Šefa, šta je kod vas? Ja punim kalupe u obliku medveda želeo. Odlično mi ide. Gledajte,
napravio sam žele medvediće. A šta je sa Lili? U redu, pitaćemo je kasnije. A sad mi treba veliki kalup. Napunit ću ga žele medvedićima i zvezdicama. To je to. A sada sve treba istopiti. O, da. Pogledajte, to je nevjerojatno. A sada može da se vadi. Završio sam. Šta? Dobro, neka je. Zapravo i moje jelo je spremno. Pogledajte. To su naše planete. Savršeno. Tiho, nema me ovdje. Ja sam kao pčela. Ne, ja nisam Lili, ja sam pčela. Ostavite me na miru. Uspelo je. Odletele su. Odlično. Šta? Vi ste već sve spremili? Okej. Sad ću i ja dodati med u svoje flaše. Tako je. A sad ću sipati sve u ovu veliku teglu. Odlično. Dodajem zvezdice i gotovo. Rose, probaj. Prijatno, dušo. Da vidimo šta ste napravili za mene. Wow! Kakav slatki med, a? I ukus je dobar. Da, idemo dalje. A to su planete. Sad ću da probam jednu. Da, savršeno. I ostalo je posljednje jelo. Jedva čekam da probam. To je medeni žele. Nevjerovatno. Čestitam na pobedi. Da, super. Imam karmin. Treba da ga iskoristim. Tako ukusan. Pa to je prava jagoda. Sad ću da probam. Fuj, to je odvratno. To nije bio jestivi karmin. Ups, baš mi je nezgodno. Je li to kulinarski izazov? Onda mi napravite jestivi karmin, jel može? Da, nema problema. A za svoj karmin ću uzeti žvaku Huba Buba. Tako je ukusna, ne mogu da odolim. I gledajte, baloni su ekstra. Da. Dakle, stavljam sve žvake u duboku činiju. Tako je. A sad mi treba nešto da ih otopim. Liv, šta to imaš? Stanica za pravljenje napitaka? Moram da pozajmim to. Žao mi, izvini. Dakle, vreme je da otopim sve svoje žvake. Da, tako je da ne ostane grudvica. Ispalo je odlično. A šta je to kod Jess? Zdravo, hoćeš da plešeš? Da, hoću. Razumem, znači Jess je veliki obožavala Labubu. A znači i Karmin će biti sa takvom igračkom. Da, to će biti jako dobro. Sipam fil unutra. Treba napuniti sve do ivica. Hej, pozajmi mi ovaj sprej. Wow! Seme, počni već da radiš nešto. Dobro, ja ću napraviti karmin u temi Minecrafta. Ja mislim da Jess neće biti zadovoljna. To ćemo još vidjeti. Dakle, sipam unutra čokoladu i razmazujem sve po krajevima. Da, odlično. Ovo mi više ne treba. A sprej mi vrati. Dakle, kad se čokolada zaledila, mogu sipati bombone M&M's. Znam da ih Jess obožava, ali to još nije sve. Prelivam medom. Aha, tako je, dovoljno. A sada stavljam to sve unutra. To je to. Ja sam završio. Nije loše. Šta je ovo? Odlično. Reagent gazirana voda je uspešno dodan. Hajde da vidimo šta je ostalo. Žele bombone.
Odlično. A da vidimo kakva će biti reakcija. Šta je dalje na mom spisku? To je nešto najkiselije i najopasnije. Treba dodati ove bombone u minimalnoj količini. Ups. Izgleda da će nešto biti. Koliko pene. Plašim se. Čekajte. Eksperiment je ipak uspeo. Gledajte. Wow. Kako je sve lepo i zanimljivo. Ovaj karmin izgleda cool. Probat ću ga. Zanimljivo. Ali ne mogu da shvatim kakav je ukus. Zašto je tako kiselo? Nikad nisam jela tako nešto. I mislim da više neću. To liči na čokoladu. Ne mogu da zagrizem. Šta je bre to? Okej, hajde da vidimo šta je unutra. Verovatno mogu iskoristiti ovo. Da, uspela sam da razbijem karmin. Hajde, otvaraj se. Wow, umljenje izgleda ekstra. Da, to je tako slatko i ukusno. Divno. Dovoljno, idemo dalje. Ne mogu da verujem. Je li to moj omiljeni Labubu? Čekajte, ali gde je slatkiš? Mirno, vidi. Moje jelo je kao pravi karmin. Samo ga treba odvrnuti. Shvatila sam. Dakle, odvrćem. Neverovatno. Ovo je zaista kao pravi karmin. Sad ću da probam. Ukusno, da. Sad je vreme da napravim balon. Gledajte. Zabavno. Veoma mi je teško da izaberem pobednika. Pobedili ste oboje. Cool. Baci 5, Miley. Nemaš sreće li, šta ću ti ja? Dakle, sad mi spremite burgeri, jel može? Želim nešto hranljivo. Važi, bit će urađeno. Meni će trebati lepinja. A povrće ne. Miley, šta si uradila? Izvini se, ali to je bilo smešno. Dakle, sada uzimam Nutellu i razmazat ću je po celoj lepinji. Odlično. Tako je, da. Preko stavljam bananice. Zatim prelivam sve šlagom. I dodajem šarene bombone. Ali ni to ni sve. Dodat ću još marshmallow. Zatim sipati čokoladu. Posle staviti jagode. I pokriti sve drugom polovinom lepinje. Da, moj slatki burger je gotov. Potpuno običan burger. Šta? Nema više čipsa? Dobro, imam ideju. Napravio sam rupu u lepinji. Da, baš to sam htio. Stavljam je na dno. A zatim prelivam sve sirnim sosom i kečapom. Odlično. Stavit ću još sir. Posle pljeskavicu. Zatim salatu, paradajz, sir, opet pljeskavicu. I tako ređam do kraja. Da. A sada okrećem i gledajte šta je ispalo. To je burger kula. Miloše, treba da proverim nešto. Moram da prebrojim sve. Da, znači sir i lepinja. Same, tvoj burger ima 1500 kalorija. To je prilično mnogo za malu Jess. Kakav užas! To je kalorična bomba, Seme. Da, zato ja imam bolju varijantu. Treba će mi list nori. Na njega stavljam pirinač, posle krem sir, komade lososa i avokado. Odlično! Preko ću dodati još malo pirinča. Da, sklanjam kalup. I uvijam sve.
Da, odlično. A zatim ću umočiti sve u prezle. Aha, dodat ću još malo. I mogu staviti u fritezu da se prži. Mislim da je dovoljno, može da se vadi. O, gledajte, zar to nije prelepo? Servirat ću sve lijepo i moje jelo je spremno. Dobro, prijatno. Wow, nevjerovatno! Što? To je nešto neobično. Pitam se šta je unutra? O, kako je ovo ukusno! Nisam očekivala. Wow, kako sočno! Da, cool. Idemo dalje. O, a to je pravi mesni burger. Jedva čekam da probam. O, da, to je stvarno dobro. A bolje nego u McDonald'su. I ostao je posljednji burger. Da vidimo. Tu su slatkiši. Da, to je umjesto deserta. Ali ko je pobedio? Sva tri jela, čestitam. Neverovatno, zagrljaj! Smislila sam. Hoću osvežavajuće piće, jel može? Nema problema. A meni će trebati banana, stisnuću jače i... Da. Moje oštri nokti će se pobrinuti za sečenje. A zatim u čašu sipam mlijeko i dobro mutim sve. Kakva žuta boja. A zatim dodajem šlag. Sipam slatke konfete i ubacam slončicu. Tako je. Liva, što ti radiš? Dok si ti pripremala svoje piće, ja sam smislila i napravila ovaj aparat. To je neverovatno, ali šta on radi? Sad ću vam demonstrirati. Gledajte, uzimam pomoranđu i... ispala je ovakva kuglica sa voćnim koncentratom unutra. A napravit ću još nekoliko takvih i preliti sve sokom od jagoda. A zatim dodajem šlag, zatvaram poklopcem i ubacujem slamčicu. Eto! To nije loše. A šta ćeš ti, Seme? Sad ću vam pokazati. Uzimam limenku kole, otvaram je. Je li to sve? O ne, zaboravio sam slamčicu. Sad je sve. Jao, Seme. Okej, probaj mala. Wow! Šta? Da li je to obična kola? Pa jeste. Okej, idemo dalje. To je neki milkshake. Sa ukusom banane, nevjerovatno. Tako slatko je lijepo. Ostalo je posljednje piće. Sad ću da probam. Wow, osjećam neke kuglice unutra. To je tako super. A dakle, ko je pobedio? Rešeno, svi osim Sema i njegove kole. Šta? Ali to nije fair.